Nedeljni horoskop za period od 10. juna do 16. juna 2024. godine. Ovan, ljubav, nedoumice ili teške misli, brige, mogu vas pritiskati ovih dana. Ne moraju one da se vezuju za voljenu osobu ili za partnerski odnos, ali se mogu odraziti na njega. Najbolje bi bilo propričati o onome što vas opterećuje, osim ako to baš i nije za partnerove uši, u tom se slučaju trudite da voljena osoba ne primeti promjene u vašem ponašanju. Sve ono što skrivate unutar sebe može vam u ovim danima predstavljati posebno naporan teret. Slobodni ovnovi, nekog ćete osvojiti, nekog nećete, bitno je da vi uživate u procesu i da se dobro zabavljate. Neko od prijatelja će pokazati svoje pravo lice. Posao, vučete neke dogovore na mišiće, saplićate se na papirološkim i administrativnim pitanjima, stalno se ono što vam je važno odlaže ili se kasni, prvih par dana ove sedmice uopšte nije skrojeno po vašoj meri. No što komplikovanije i kompleksnije, vi više rešeni da uspete. Ukoliko niste zadovoljni visinom nadoknade za rad, nešto nisam sigurna da vam je ovih dana baš pravi moment da pregovarate sa nadređenima, možda i možete da dobijete neko obećanje. Ali znate i sami, često bude obećanje ludom radovanje. Zdravlje. Moguće su povrede. Stariji, promjene vremena mogu negativno uticati na vas. Alergija je prva povremena stomačna problematika. Budite više fizički aktivni. Hrana. Ishrana vam neće biti prioritet, pred vama je predinamična i preaktivna nedjelja, puna jurnjave i završavanja stvari u posljednjem trenutku. Brzom hranom možete pokvariti stomak, zato oprez. Bik. Ljubav. Ulazak Marsa u vaš znak aktivirat će slobodne bikove, vi ćete poželjeti više da se družite, sklapate nova poznanstva, provodite se sa prijateljima. Baš iz kruga prijatelja, eventualno preko društvenih mreža, neko može pokazati veliku zainteresovanost za vas, tu budite malo oprezni i ne zatrčavajte se u seksualni kontakt ili vezu. Jer što je brzo, to je i kuso. Zauzetim bikovima sledi period pojačanih strasti i želje za uživanjima. Budite aktivni što više, sad, da li ćete biti aktivni u izlascima i provodu ili u spavaćoj sobi, to je već vaša stvar. Dobar je moment da planirate zajednički izlet, odmor, pa makar i kraći. Posao. Možete osjećati posebno jak pritisak kroz posao. Nečim niste zadovoljni, da li svojim učinkom, zaradom, ljudima sa kojima radite, pokušavate da pronađete rješenje i olakšate sebi, ali to baš i ne ide onako kako ste zamislili. Prvi radni dani su sa dosta bugova po pitanju komunikacije, dogovora, dokumentacije, pa i tehnike. Otprilike od polovine nedelje uspevat ćete bolje da se organizujete i rasporedite obaveze, pa ćete imati i lakši tempo. Finansije nikako da se stabilizuju, da biste mogli da se opustite. Zdravlje. Problemi sa stomakom. Stariji bikovi, oscilacije pritiska. Hrana. U ovoj sedmici nešto više pažnje obratite na ispravnost i rok trajanja namirnica, mogući su problemi sa stomakom, trovanja pa i alergije na neku hranu. I da, više vodite računa o hidrataciji. Blizanci. Ljubav. Komunikacija sa voljenom osobom će u jednom trenutku biti odlična, a onda ćete se na kratko saplesti na nekim temama. Ljubavnim životom i emocijama ćete biti zadovoljni. A onda će da se opet na kratko uvuče neko nepoverenje ili sumnja. Sve te na kratko nepovoljne trenutke, rešavajte momentalno, ne ostavljajte ih i ne gomilajte u sebi. Ne dajte da vam sitnice kvare sreću. Slobodni blizanci, nove osobe vam ulaze u život, ali i one stare su se probudile. Ne dozvolite da vam se prošlost meša u sadašnjost koja je ispunjena zabavom, provodom, druženjima, koketiranjem. Neka stare boje ne kvare ove nove. Posao. Ne žurite i ne brzajte, niti u izvršavanju obaveza niti u komunikaciji, jer se mogu provući greške u poslu ili se sklopiti dogovori za koje ćete kasnije shvatiti da su možda previše zahtevni i obavezujući. Ako treba završavati neka administrativna pitanja, proverite više puta podatke. Generalno gledano, pritisak i od strane obaveza, ali i od strane nadređenih može na vas biti dosta jak u prvom delu ove sedmice. Planovi u vezi inostranstva mogu na neko vrijeme biti prolongirani ili će doći do promjena. Zdravlje.
energetske oscilacije. Stariji blizanci, osjetljivost na promjene vazdušnog pritiska. Hrana, uživanje u okupljanjima, u druženjima sa prijateljima uz dobar zalogaj, a može i uz neko fino pićence, obeležit će blizancima ovu sedmicu. Dakle, dani za hedonizam. Opustite se i dajte malo sebi na volju. Rak, ljubav. Sedmica u kojoj sve ono što vas eventualno opterećuje, muči, tišti, treba gurnuti u stranu i prepustiti se onim lepim i skladnim radosnim dešavanjima sa voljenom osobom. Moguće je da vam drago biće priprema neko iznenađenje, koje je tačno, znaćete tek u narednoj sedmici, ali miriše na neku zabavu sa prijateljima ili na kratko putovanjce izlet. Slobodni rakovi, okej, možda trenutno i niste baš zadovoljni svojim emotivnim životom, ako postoji neko ko vam je simpatičan, privlačan, sve deluje kao da je na nekom čekanju. Ono što je važno jeste da promjene u ljubavi dolaze, i to vrlo, vrlo brzo. Posao. Moguće je da postoji zabrinutost u vezi jednog dogovora koji vam je od izuzetne važnosti. Iako stvari sada deluju kao da se nepotrebno razvlače, odugovlače ili da postoji problem kroz okolnosti, ovo će biti rešeno. Nisam sigurna da će biti rešeno u ovoj sedmici, ali u narednoj, da. Ukoliko pregovarate sa nekim, očekujte da to neće biti lak posao. Ukoliko imate poslovne ideje, vreme je da ih razvijate, pa čak i ako u početnoj fazi nemate pravu podršku, ona će svakako doći kasnije. Zdravlje. Mogući su problemi sa spavanjem i meteoropatske tegobe. Hrana. Varenje vam može predstavljati problem, pa se trudite da ne preterujete, posebno ne u večernjim satima. Više biljnih vlakana dobro će doći vašem probavnom sistemu. Lav. Ljubav. Ponekad mirna, ponekad nemirna. Ponekad opuštajuća i uživajuća, a ponekad baš i ne. Ponekad podsticajna, a ponekad zamorna, energija u odnosu sa voljenom osobom jeste promenljiva u ovim danima, ali partneri vi lepo plivate, snalazite se i zaobilazite zamke. I uvek nekako na prvo mesto izbije ono što je dobro u vašem odnosu. A tu su i prijatelji da dodatno potpomognu. Slobodni lavovi, lepi moment sa vama dragim ljudima u kojima uživate, opuštate se i skidate sve terete sa svojih leđa. U periodu ste kada treba udovoljavati sebi, kada se treba družiti, a ako se spontano dese neke važnice, pa dobro, može i to. Posao. Mars je ušao u vaše polje karijere, vreme je da promjene o kojima toliko dugo razmišljate ili ih planirate, konačno otpočnu sa realizacijom. Mars će ovdje boraviti više od mjesec dana, pa računajte da je to period u kojem vaše odluke treba sprovesti u delo. Neki lavovi u ovoj sedmici mogu napraviti presek, što je skroz okej, ukoliko ste dobro promislili o toj odluci, a još bolje ukoliko imate podršku osoba koje su vam važne. Odnos sa nadređenima može tokom ove nedelje biti nešto zategnutiji. Zdravlje. Opuštajte se i uživajte, to vam je zaista potrebno. Hrana. Dosta ste odlučni da napravite promjene u načinu ishrane, bez obzira da li su one zdravlja ili izgleda radi. Sada imate i dobar motiv, ali i dovoljno volje. Večernji sati mogu donositi izazove. Devica, ljubav. Možda se možete ne slagati po nekim pitanjima, ali to ne znači da te teme treba zaobilaziti ili ih gurati pod tepih. Dobar je trenutak da pričate i razjasnite sve, da, u početnoj fazi ti razgovori mogu biti komplikovani, a vas dvoje teški za sporazum, ali sa više volja, a pogotovo truda, sve se da rešiti. Dokle god ste jedno prema drugom iskreni i funkcionišete sa razumevanjem, između vas će sve funkcionisati kako treba. Slobodne device, ako vam se neko dopada, nemojte žuriti. Vi ste u periodu kada se može ući u ozbiljniju ljubavnu priču, pa neka se komunikacija razvija lagano i opušteno. Posao. Posao vam oduzima veliku količinu i vremena i energije, pogotovo onim devicama koje u ovom periodu ili funkcionišu na više frontova projekata ili pokušavaju da se dodatno poslovno angažuju. Ovo je pomalo naporna i zahtevna sedmica za vas, nemojte rasipati pažnju na 100 strana, fokusirajte se na najprioritetnije ili najvažnije obaveze i prvo njih rešavajte. Sve ostalo će doći na dnevni red kasnije. Prilivi mogu dolaziti iz više izvora, ali vi iz nekog razloga i dalje niste u potpunosti zadovoljni financijama. Zdravlje, umor, mentalni i fizički.
starije device, hronične boljke. Hrana, bile bi poželjne promjene u načinu ishrane. Lagani, ne previše kalorijski jaki obroci sa dosta biljnih vlakana. Potrebno je provjeravati ispravnost i trajnost namirnica. Vaga, ljubav, Mars je posle više od mjesec dana izašao iz vašeg polja partnerstva, pa će i povremena nervoza koja je postojala u proteklom periodu, sada biti znatno smanjena. Doduše, bit će smanjena i partnerova inicijativa jer ulazi u period kada neće moći da vam posveti puno pažnje, posao i obaveze traže svoje. Za sada vam to ne predstavlja nikakav poseban problem, vi se dobro osjećate i lepo funkcionišete. Možda će biti manjka vremena sa partnerom, ali će biti dovoljno vremena za druženje. Slobodne vage, uživajte i nemojte da tripujete neke svemirske ljubavi. Ovo je vreme za zabavu i provod, vaše vreme. Posao, malo će popustiti tenzija i pritisak na vas kada su u pitanju posao i obaveze. Ili ćete vi uspevati da se organizujete bolje ili vam pak neće razvlačiti pažnju na 100 strana. U svakom slučaju, jedna jednostavnija sedmica je pred vama, možda će samo prvih par dana biti zahtevnije. Pozabavite se administrativnim pitanjima, posle početnih teškoća ovo će biti rešeno. Moguće je planiranje poslovnog putovanja. Očekuju vas i planirani, ali i neplanirani troškovi tokom cele nedelje. Zdravlje, starije vage, meteoropatske tegove. Hrana, imate želju da budete u top formi i dovedete se u red po pitanjima ishrane. Doduše, teško ćete uspevati da se odreknete slatkiša, ali ćete u svemu ostalom biti disciplinovani. Slaba tačka su sve vrste sladoleda. Škorpija, ljubav. Mars ulazi u vaše polje partnerstava i u njemu će boraviti sve do 20. jula. Koliko je njegov uticaj sa jedne strane pozitivan, pojačat će čulnost, potrebu za uživanjima, više aktivirati partnerovu inicijativu i doneti voljenoj osobi i vama neke nezaboravne momente, toliko može biti i loš, probuditi nervozu i doneti par momenata koji mogu biti vrlo napeti, odmah tokom ove sedmice i pred kraj njegovog tranzita. Stabilni odnosi će u dobrim trenucima uživati, a one nezgodne prevazići. Slobodni, jaka hemija i strasti koje je teško kontrolisati mogu vas ubaciti u jednu istovremeno čudnu, divnu i burnu ljubavnu priču. Posao, smarat će vas ljudi, razvlačit će vašu pažnju na 100 strana, pričat će vam neke, za vaš ukus, površne i besmislene priče, davati vam 101 detalj o nekoj situaciji koja vas ne interesuje 2%. Generalno gledano, drugi će vam oduzimati vreme koje je vama neophodno da biste završili teške i odgovorne obaveze koje imate. Sklanjajte se koliko je u vašoj moći i trudite se da vam ne pukne film i da vas iznerviraju. Novac vam dolazi sa više strana. Troškovi su povezani sa domom i ukućanima. Zdravlje. Više se opuštajte i relaksirajte ako je to ikako moguće. Hrana. Ne odustajte od zdravih navika, energetske snage vašeg organizma podići će pileće i čureće meso, riba, jaja, svo zeleno lisnato povrće, ali i paradajz i tikvice. Od mlečnih proizvoda, kiselo mleko ili jogurt. Strelac, ljubav, suštinski ovo nije ni malo loš period u partnerskim odnosima. Okej, postojaće situacije na kojima ćete se saplitati, možda ćete imati manje zajedničkih trenutaka nego što biste želeli, ali opet, mnogo je tu sada dobre energije i pozitivnih dešavanja da bismo se fokusirali samo na te kratkotrajne problemčiće. Slobodni strelčevi, ako se komunikacija sa osobom koja vam se dopada ne razvija onim tempom koji bi vama odgovarao, malo provežbajte strpljenje. Nekim odnosima je potrebno nešto više vremena da bi se razvili i poleteli. Dok simpatija ne poleti ka vama, vi uživajte u društvu prijatelja i zabavi. Posao. Mars koji ulazi u znak bika i vaše polje poslovne svakodnevice, odgovornosti, obaveze i odnosa sa kolegama, uzburkat će vam dane i tokom juna i tokom većeg dela jula mjeseca. Ova sedmica će doneti komplikacije, naročito u dogovorima i u komunikaciji sa saradnicima. Također, računajte na velike promjene u planovima i na konstantno iskakanje obaveza, ili potpuno novih, ili onih koje ste mislili da ste već rešili. Da ćete se izboriti, hoćete, ali uz dosta truda. Financije, klimavo, zdravlje, mogućnost povreda.
stariji, oscilacija pritiska, hrana. Potrebna vam je hrana koja vam donosi energiju, a ne prazne kalorije. Izbjegavajte namirnice koje u sebi sadrže visok nivo masti i šećera. Manje mesnih proizvoda, a više biljnih vlakana. Jarac, ljubav. Poslovne i privatne obaveze će nesmanjenom žestinom tući po vama tokom većeg dela ove sedmice. Ipak, ulazak Marsa u znak bika koji predstavlja vaše polje odmora, opuštanja, ljubavi, uživanja, ipak govori i o tome da ćete vi u užurbanoj svakodnevici uspevati da pronađete trenutke za voljenu osobu i vas. Okej, možda će to u ovom periodu biti samo iskazano kroz strasti, ali naredni će doneti i pokoje putovance, odmor i beg od svega. Slobodni jarčevi, ušli ste u više nego zanimljiv ljubavni period. Pred vama je vreme za akciju, pokrenut ćete se, ali će se pokrenuti i drugi prema vama. Posao, vaša radna nedelja ukratko, gužva, jer drugi će vas ometati. Možda će oni želiti najbolje, ali će vam svojom energijom, prisustvom, rečima, zapitkivanjima i sugestijama, krasti vreme i pažnju. Ta ometanja mogu dovesti do toga da realizujete samo jedan deo onog što ste isplanirali za ovu sedmicu. Moguće je napetiji odnos sa kolegama, ali i sitni problemi koji se vezuju za tehniku, administraciju i dokumentaciju. Finansijski tokovi su dosta stabilni, ali su vaši troškovi nešto povećani u ovom periodu. Zdravlje. Stariji jarčevi, povrede. Mlađi, umor, problemi sa ishranom. Hrana. Previše ste se okrenuli brzoj hrani, konzerviranim namirnicama, industrijskim mesnim prerađevinama. Gro obroka je snogu, a vama je sada baš potrebno da u hrani uživate, na tenane. Vodolija, ljubav. Mnogo je aktivnosti, koliko god da ste vi sposobni da funkcionišete na više koloseka, ovi dani i dešavanja u njima vam kradu energiju, a otkidaju i dobar deo vremena za voljenu osobu i vas. I pored toga, svaki moment proveden zajedno nosit će sa sobom jednu finu i pozitivnu energiju, kao i mnogo radosti i osmeha. Pobegnite od obaveza u zagrljaj voljene osobe. Slobodne vodolije, kao što će se pojavljivati nove i nove prilike za uživanje, zabavu i druženje, isto tako će se pojavljivati i prilike za flert, koketiranje, pa i ljubav. Samo nemojte mnogo da gledate u prošlost, jer i ona može pogledati u vas. Posao. Sve što u početnoj fazi bude izgledalo kao teško, komplikovano i zahtevno, rešit će se lakše nego što očekujete. Možda ne iz prvog pokušaja, ali iz drugog, da. Također, izaći će na dnevni red obaveze koje ste trebali a niste završili u prethodnom periodu ili u kojima ste napravili grešku, očekujte da će vam za rešavanje ovoga trebati dosta energije, ali je krajnji rezultat ipak pozitivan. Komunikacija sa saradnicima klijentima vam povremeno može zadavati glavobolju. No na svu sreću, prolaznu. Zdravlje. Stare boljke, one nezalečene, ponovo izlaze na dnevni red. Također, hronične tegobe. Hrana. Izuzetno bi vam prijala riba, bilo rečna ili morska, sve zavisi od toga šta više volite. Pored ovoga, valjalo bi konzumirati namirnice sa više gvožđa, zeleno lisnato povrće, cveklu, džigericu, paradajz. Ribe. Ljubav. Pojačana nervoza, manjak vremena za voljenu osobu i vas, ali isto, pitanja i teme koje se preskaču ili o kojima niste spremni da razgovarate. Sve ovo zajedno i nije baš savršen koktel dešavanja, zato je važno da se oboje potrudite jedno oko drugog. Uvek se može pronaći razlog za radost i dobra energija, a ako ne može, pa šta onda radite zajedno uopšte? Umjesto da ćutite, planirajte da zbrišete negde zajedno i to što pre. Slobodne ribe, pred vama je period koji donosi više aktivnosti, više druženja, možda pokoje putovanje, prosto rečeno, potrebu da se maknete iz kuće i istražite malo svet oko sebe. Posao. Znak bika predstavlja vaše polje komunikacije, učenja, kratkih putovanja, dogovora, sastanaka, susreta. Obzirom da je Mars u ovom polju sada doneo pojačanu energiju i više aktivnosti, slobodno možete da računate da će vas naredni period itekako prodrmati. I u pozitivnom, ali i u onom drugom smislu. Krenite da se aktivirate po onim pitanjima koja su vam bitna, a računajte da će vam se u narednom periodu i zarade poboljšati. Ono što trebate da izbjegavate je nestrpljivost i razmirice sa onima sa kojima radite. Zdravlje.
moguće su povrede, a savjetuje vam se i oprez u saobraćaju. Hrana. Postoje velike oscilacije u ishrani i potrebno je da probate da se uvedete u red po ovom pitanju. Ne preskačite obroke, izbjegavajte grickalice i slatkiše, naročito u noćnim satima.